imam. Hoćete ga giftat? Hoćete, evo, vićete, hoćete, evo. Evo, tuci viće da ćete ga giftat. A onda ga giftajte, nećete biti kod mene. A imam 4 vida. 4 vida. I to 3 vida imam njegov kljun i dalje. I njegova faca i sve. Kljun! Ja ću te skloniti drugi video kad ti udarim. Pa 3. video. Nemate nikako. Znači, nestaješ. Nikako. I tako dalje, hvala, bacam i gute, tako dalje, non stop. Znači, nemate. Na kaka Medo, taj Medo mi je nešto bio, bili smo gore kod Brajlovića, jeli, nebitno. I onaj, vidim ja duple neki dan s Patkom, igra ništa i Medo, znači 0-0. Ništa, ja kajam javno, 0-0. Nula. Samo ove što sam ti rekao, oni su, što me 3-4 momka nisu, znači, pro ništa, nije on ne može. Vamo ti valja, vamo ti, Šejk Brčići, pa ne znam šta da kajam za tog Šejka. On je nako, isto, greda, baskija, nije nako loš, vidio si, 2 metra ima, većinom su to isto gang, slušaj me, evo ja ću ovako reći, mada oni mene i voli, no voli, ima njih 5, to je taj gang, i ne možeš ga razbiti, i ovaj, došao je ovaj kljun, i on je njih, kao, sklonio sve, slušaj me, poštivo sam, znači jesi isto. Fala, fala, znači, ne znam i tog Mirnela, Mirnel, taj momak mi se javio 2 puta kada je dole u Tuzlu, dođi, bura, zral, uvijek imaš bujruma, ako budem ja dolazio u Zenicu, momak je, meni je momak, ne zna, momka, nije me diro, nije me vrijeđio, respekt, Kelemendi, Kristijan, Mirnel, Hulk Hamdija, ko još ima? Neću ti ništa vratiti, ali oni se dogovaraju cijelo vrijeme, pa vi šta vam rade, ba? Pa giftate, uvaljivate se u kredit, uzimate ovo, uzimate ono, znači nema šta ne rade, ljudi vas uzimaju ba. Pa eto sad sam vam ja dokazao jednim videom što mi je pukao vamo ba na njega, što su mi ga ugasli, mutirali, znači ko je čovjek koga giftate, životom čovjeka jedan giftom meni se javio, mislio da je čovjek pravi. Bez je frajer, bolan, ništa znači od njega, 0 bodova i rekao sam 10 dana ga nemojte giftat, evo telefon na stolu, imam još 4 videa, od 4 videa ide još i onda 3., 4. raspad sistema, 5. ne smijem ni pokazat, strah me. Strah me. Neće, znači on sa mnom više nikako. Što ću se kan čovjeka psovom i matir? Ču kancer čovjeka. Ko ti ovaj što ti piše kancer čovjeka? Odmah ga blokiraj taj. Kogod ovdje nešto, ja sam 2000 blokirao za ovo dana, samo blokiraj. Mene ne interesuje vaše, ja imam 200 i nešto hiljada pratelja. 2-3 hiljade da vas poblokiram sad ovdje, ništa to ne znači. Onaj koji ti je napisao, znači odmah ga blokiraj. Odmah to izblokiraj. Nek ne vidi, mene ne interesuju vaše guteba. Mene ne interesuju gute vaše. Ja odo ujutru na buvljak. Odo na buvljak za rad 50 eura. Ja odo radba. Abi fala, vidiš da mi gute ljudi znaju, volam da mi gute prave, trebaju i da idu dalje. A ne idu. Neću ga se nikad kant. Nikad ga se neću kant, jer mi je mamu osobu na Ramazanu. I to invalida. A ja sam njegovu razu posalamio, joj, al me razulja. Al me razulja. Razulja me. Materna mi psuješ, sram te, isti je bilo. I onda si znaš, herc ti veliki. Kad to prođe, onda kliker. I to nije ni bombaš, onaj Argentinac. Kljun, od večera si kljun. Vi ćeš da ćete svi zvat kljun. Ja kad nešto kajem, to je tako. Znaš da sam cijelo ljeto montirao, hladirao, vodirao. Kljun si od večera. Eto vidjeti, imam ovdje 700, već 1000, sam kljun. Evo kljun. Sva kljun. On sa svojim kljunom gdje dođe, burad. On kljuca tu posad. I onda kao, na. Nemoj mi to kljuna. Malo ga pusti ga, malo na bembašu. Da malo sokuljeno sokuljeno. Kljun, surljal kljun.
Nećemo, nećemo tako. Samo ćemo zaigrat pravo, znači. Pravo ćemo za... Pa može on imat 5-3, to su njegovi ljudi, ba. On uvijek ima, pa ja sam mi rekao malo prije 5-3-6, to je sve njegovo, ba. Nema tu guta kod njega, to je njegovo, to on podijelio narodu da mu daju. Provalio ga narod, bolam. Pa zar vam nisam dok jeste, sad ne mogu reći da ste budale, neću da vrijeđam ljude. Pa jeste vidjeli što sam vam malo prije dao na izvolite. Jeste vidjeli što sam vam dao da vidite. I opet ste vi budale i opet. Pa tako će dijete vaše sutra. Vidiš ti neđera šta radi po školama. Tako će dijete bolan da uradi isto. Nemojte, sklonite ga, sklonite, apelujem roditeljima, moli vas vaš Real, zna da me voli djeca sva, molim, nema zdrav sadržaj, nema zdravu priču, sklonite dijete, ne dajte da se slika dijete sa njim. Nema on ništa, ništa nema kod njega što valja, ništa. Ništa, molim vas, znači, ja ne molim, sam se Allah moli, nemojte, znači, sklonite djecu od njega, bolje vam je. Ne može ništa, vidjeli ste šta radi u autu. Vidjeli ste sve. I opet ga giftate. Opet ga giftate. Ne znam, ja vam ne mogu, treba vam znači nacrtat neke stvari. Ali eto, vi imate svoje, ja imam svoje. Ja neću da se onaj opterećujem tim vašim stvarima. Ja sam to što ja sam. I to je to. Meni ne treba, znači, uopšte, to što oni rade, meni to ne treba. Ja sam rekao 100 puta. 100 puta sam rekao. Samo ga nemojte gifta 10 dana imate od Reala. A u idućem ovome, zabaram ću se upalit malo da vam opet donesem. Možda ću vam video vam otići na drugu stranu. Bude li me diro. Ide tako dalje, hvala, bude li me diro ponovo, gleda on ovo večeras, pošto je večeras je kljun, večeras je surla, znači kljun je velik, i tako dalje, hvala, naguti opet, znači kljun je tu, kljun, budeš li me diro ponovo, evo večeras je Real ovdje javno, evo gledam, imam 6.500, znači gledaj evo, budeš li me diro, sad ide video na drugu stranu da mi ne možeš ugasiti, sad će malo na portale druge ići, tako dalje, hvala. Znači imam tvoja još 4 videa, prava videa, a ti znaš od koga su, da te čovjek taj ne voli. I još ima čovjek što mi je poslao danas popodne videa koja ću prikazat, jer ništim te ja, ovdje sklanjam te. Crna hronika, ovo ono, svi oni imaju, jedva čekaju da jame ovo što ja imam. Oni jedva čekaju. Znači, jedva čekaju, nije ništa namontirano, kad bude kako je namontirano priča i govori on, ali me ovo, ali me ono, kako će biti namontirano, znam, jes pravo namontirano, ako je neko lud ovdje, ha? Namontirano, jes? Kako će vam biti namontirano kad vidite facu šta radi? Možete da vam pokažem šta radi, da uzmem telefon. Ha? Bilo da vidite da vam telefon ovako pokažem, malo i da sklonim. Sam telefon ovako da uzmem da sklonim, da vidite šta radi. Šta, hoćete li? Samo sekundu. Evo opet pila ide. I tako dalje, hvala ti znači na ovom crvenom glašim kulje. Hvala puno znači, majću oš lafa. Tako dalje, hvala puno. Znači, hoćete da vidite šta vam radi vaš. A hoćete ga giftat? Hoćete ga giftat? Znači 4 videa. Pa nećete, vidiš neko kaže, hoćemo, neko nećemo. Pa evo, 10 mi dođe, nećemo, evo hoćemo, znači. Samo ga giftajte. Samo da pukne malo osvježivač u usta, a ne u... Na. Ko što se sklone, na. Nećete, ne znam da hoćete, ovdje da bi valjalo. Bil valjalo da telefon, sam da ga malo... Nu, na, da vidite šta radi, a? Znam ja da bi voli, ovdje. Na, pa da mi ban udarite, a? Nećete ga moć, znaš, pošto sam malo ne kažem pojako što on kaže da on je jak. Ja sam originalan. Ja sam imenom i prezimenom Sakica Melovedin. Tako da onaj...
video koji stoji ovdje, u stvari 4 komada, bude li me dirao gospodin, ovo, ono, idu i ova videa. Ali na druge portale, znači, širimo mrežu. Znači, širimo mrežu, tako da... Širimo mrežu, znači. Pa da vidimo kakva je situacija. Pa da vidimo kako ćete ga... A vi u stvari sa svojim parama možete raditi šta hoćete, znaš. Samo, žao mi ove djece, daj mi djecu, samo sklonite. Samo mi djel se rokam, roj imam 120 kila, rokam se. Znaš čim se ja rokam? Mesinom, piletina, fileti, zarebnica, ispod sača, ja se sa tim rokam. Ja imam 125 kila, sa tim se rokam. A ja se ne rokam sa... Na, hajde što se rokam sa tim. Došao ba da preda nešto, ispada mu iz džepa, u auto vamo, meni poslat video, gdje vidio si, ba vidli ste sve ba, vidli ste ba. Pa jes to njegov život, ništa ja protiv tog nemam, znači, ali nemoj da mi djecu uzima, nemoj da meni psuje mater, znači. Moderno, jel to, ova što ti je moderno napisao, blokira ga odmah. Moderno taj, odmah ga, pošto je te moderno da psuje i djeci to da pokaziva, odmah ga moderno izbaci ga skroz. A šta javno kaže, pa što djecu uzima? Šta ima, šta mogu djeca, bolan, šta mogu djeca naučiti od njega? Jeste vi bolan pri sebi, moj? Ovo, kogod piše, ko ti god ovo piše, šta niste vidjeli, pa niste vidjeli kad ste uključili? Moj brate... E, moj brate, šta radite od sebe, znači, pojedini. I tako dalje, hvala, znači, ja samo kažem da se djeca sklone, a ja ću dalje da pravim videa, da vas meljem, i tako dalje, opet guta, ovo ono, znači, i tako dalje, da, i tako dalje, opet ide guta, hvala, ću vas da vas meljem, od tako dalje, pa dobro je s gutom tom. Tako, vi što tako? Što ovo je tako dalje, sami gute udaraba. Pa dobro je tako dalje, pa neka me malo, znači, samo mi židaš. Znači, samo mi židaš. Rekao sam, znači, dolazim opet za Bajram da kažem neke stvari. Znači, da kažem neke, vama me zove, da vidim. Op, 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 nisam vidio, znači, što mi, laptenica zeze. Da. Znači, koliko god dosta, znači, meni ne treba neke cifre, ja sam ti rekao. Evo. Pa ima pravo svak, znači. Svak ima pravo.